igrališta i njihovo uređenje neće stati dok se ne završe sva. Tako da bih pozvao sve zainteresovane da se priključe u ovom jednom velikom spremanju, jednoj velikoj akciji. Sad trenutno još uvek se radi popis svih igrališta u gradu, pa ćemo vidjeti ono koje je najugroženije, da kažem, u najnebezbednijem stanju, da krenemo od tog igrališta. Time se bavi sportska inspekcija i mi ćemo sačekati njihovo mišljenje i čim ga dobijemo, krenut ćemo u akciju.